Danas je ovde trebalo da bude puno dece, pošto je trebalo da počne školska godina, ali kao što znate, zato što je produžen raspust, škola je prazna, ali zato je to prilika da vidimo kako je lepo renovirana. Ovo je škola u kojoj skoro 50 godina, uz neke manje ulaganja, krečenja, ništa nije ulagano. I ovo je škola u kojoj ide preko 700 učenika, velika je škola i kao što možete da vidite, sad iza sebe imamo rekonstruisanu školu koja izgleda potpuno kao nova. U kakvom je stanju bila škola, dovoljno da vam kažem da su imali toalete, čuvane čučavce. Nažalost, ima još takve škole u Beogradu, trudimo se da ih uredimo. Jasno vam je onda na šta je ličila škola, iz obzira na nastavno osoblje i ljudi koji su je održavali. Zato je bilo važno da se škola rekonstruiše i da bi se ona rekonstruisala, bilo je potrebno da svi zajedno radimo. Opština, grad i Republika. Opština je uradila projekat, grad je odvojio pare za nove klupe i za novu opremu, a Republika odvojila 72 miliona dinara kako preko kancelarije za javno ulaganje, kako bi se škola rekonstruisala. Od oko 7000 kvadrata koliko ima škola, rekonstruisano je 3500, potpuno urađen novi krov, nova fasada, zamenjene sve vodovodne i kanalizacione instalacije. Možete da vidite da se sada završava parkovno uređenje, znači da će sve biti završeno škola i igralište za decu. Uređeni novi kabineti za informatiku i za druge stručne predmete i kao što vidite, deca će sledeće ponedeljka krenuti u novu školu. I ovo govori o tome koliko je važno da uložemo u škole koje nikada nisu sređivane i to govori o tome, nažalost, sa kakvim se sve problema suočavamo i koliko je veliki ovaj grad i kakvih još škola ima koje nisu još uvek sačekale da budu uređene, što ćemo raditi u narednom periodu. Ono što također želim da kažem, čime sam posebno ponosan, ova škola se nekada grela na ugalj, onda je prešla na briket, u narednom periodu ćemo je priključiti na gas, to je jedna od onih mera koju smo usvojili kao grad Beograd, u okviru koje ćemo izgraditi preko 250 km gasne mreže, kako bi što više javnih objekata bilo priključeno na gas, što znači da neće biti zagađenja, što je naravno bolje ne samo za učenike ove škole i za nastavnike, već je naravno i za ljude koji žive u okolnoj školi. Preko puta će biti vrtić, to je takođe nešto na čemu radimo, tako da građani Betelovog Brda zaista mogu da kažu da će im sada deca konačno ići u školu koja je po svim standardima, kako im treba da bude, jer to jeste obaveza našeg društva. Hvala.